E, a gde si ti do sada? Kako, gde sam? Pa ja sam tebe čekala. Sjedi, sjedi, e, Božo, draga mi. Božo, Božo. A, reče kum, lijepa Teodora, ali ovo je bolje ono što je reka, nije laga ništa. Hvala. Pokle si ti, si odavde ili? E, da, iz Novog Sada sam, mada čale mi je iz Bosne, ali već 15 godina ovdje. 15, da, to ti je, to je isto, da. Ti? A, moji su ti svi iz Beograda, mi smo ti pravi. Beograđani, oni najstari, najprvi, najbolji, stara beogradska familija. Dobar dan, izvolite. Bro, daj mi ono moje mi donesi. Gospodine, prvi put vas vidim u životu. Ne zezaj, donesi mi dojuć, malo pola kugle sladoleda da se zasladim i jednu ledenu vodu s kapahože iz jođe. Dobro, vaši, šta će? Smoći, e, alo, što, će danas to poručiti? A, pa mislila sam da je to za oboje. Što za oboje, šta će? Produženi se neko baš. Ajde, zezaj, uzmi još nešto ćuš produženi. Još nešto, sjedna kafe. Ne, dosta mi jednak. To je to. Ne, ne, alo, četiri kafe donesi, otkucaj jedan sočan. Ne, četiri kafe. Kaj je beg bio cici, alo. Ti si lud, majke. Nijedno sam imućan. Je li ti reka kum kako sam galantan, a? Pa nije, nismo baš pričali o tome. Ne, gledaj, pazi ovo. Ova torbica pod pazuhovača, to ti je Armani. A u Armaniju ti je vazda 2-3.000 eura da se nađe za kafu. Pipni, slobodno, pipni. A? Sviđa. Koža... Jo, s dvije ruke, je prvi dan. Gospodine, kao što vidite, tato ne krcata. Ti to raspravljaš, a? Pa s kapaho zađe. Što ovo je, sam mi kišu donijela da pijem? E, flaširanu mi vodu donesi, moram svemu misliti. Zezan, e. Dobro, izvinite, molim vas. Izvinite, molim vas. Možeš budeš malo manje neprijatan, stvarno. Što? Čitala sam u Lepoti i zdravlju da moraš obratiti pažnju kako se tvoj muškarac opodi prema ljudima koji ih ne zavisi. Što je to neki Freud za domaćice, jel? Ne. Dakle, kako se opodi prema ljudima od kojih ne zavisi. I, na primjer, u kafiću ili restoranu, kako se opodi prema konobarima. To ti pokazuje zapravo kakav je on čovjek. Dobro, iskupit ću se, onako sam se samo zeza. Ja sam ništa loše rekao, no zbog vode što nije. Pa sam mislio da... Evo, izvolite, izvinite još jednom, molim vas. E, hvala ti. Čekaj, ovdje popitneš, što ćeš popiti, aj? Nek, hvala, sad sam pila. Što si popila, aj, uzmi na mene, što si pila? Limonadu. Aj, uzmi još jednu, aj, na mene i dobro, aj. Dobro, hvala. Alo, četiri uzmi stvari. Uzmi četiri, iskucaj to i donesi mi račun. Kaži. Nisi baš morao toliko, sad mi malo neprijatno. Četiri. A nije to. Nije to ništa, ne zezaj. Da je to. Ako nije indiskretno pitanje, čime si ti baviš? Što studiraš ti, reče mi kum da si napravni, jel? Da, napravnom sam, tu sam imamo praksu u sudu, dole cele nedelje. E, sud, da. Treba li što da se pogura, mislim. Doduše, ja ne znam jednog sudiju, ali svaki prećenik suda je Crnogorac. To ti je jedan kroz jedan, vjerujem, 100%. Ne treba, hvala, snalazim se. Sposobno si, jel, snalazim se. Eka. Reči mi, imaš ti momka kakvog, viđaš li se s kim da uletim ja tu, da uskočim? Pa, mislim, idem na konsultacije svaki put pred ispita, ali nije ništa ozbiljno. Mada, nisu niti ja se devetila. Što reći, a? Nekad, manito je to jedna juri studentkinja, zeza, batali se toga, što ti je, alo? Pa, boga mi, ima profesor koji je onako čovek i pravi, znaš što hoće, to je znaša. Kom on? E, ne zezaj, ako on može van, ja sam pjesak na Copacabanu. E, ne zezaj, molim. Izvolite, račun. E, dobro, slušaj, alo, ponesi popiće cijelom kafiću i u baštu dolje isto donesi. To nije naš lokal. Ne, jel? Ne. A, dobro onda, daj ovima ovdje po dva onda. Jel može? Može. Ha, dobro, je. Eto. A, gdje ste imali video uopšte? Na mobilni. Kunka je slavio 18. ono rođendan što je bilo u Separevu, si bilo u onoj crvenoj haljini, što je ono, alo. Boga mi, pa sam ga zva, rekao sam mu, kume, organizuj nešto. Da, organizuje nešto. Ej, da se sretnemo, da te počastim s par pića, ono, šta. Zanimljiv si. Evo, izvolite. Ej, vidi, pokupi sve ove račune, pa saberi to i doći ja tamo za šank da ću ti platiti tvoje urima. Jel možeš? Pa može. Ček, oprosti, evo, dođi nešto, da pitam. Kolika je tebe plata?
A ne, ojte, molim. Ajde, ajde, neće. Kolika ti je plata? Šta, 25.000. 25, da se dogovorimo nešto. Ču otkucaj tih 25, to neka bude na mene, od mene bakšiš za tebe. A nemojte, nemojte, molim. Otkucaj tih 25.000 i ajde, batali, ništa, daj meni to, evo, ništa nije bilo. Ali kako, mislim, kako da otkucam to? Što? Ne moraš kucat, ajde, samo dodaj na račun 25.000 i naplati. Hvala vam, zaista. To je to, ajde, ne brini ništa. Ovdje mi je ovako nešto, moram priznati, nisam nikad videla u životu. Ja, vjeruj mi. Jesi li žedna ti da pođemo na ručak neđe, da izjedemo nešto? Jo, izvinje, stvarno bi jako htjela, ali moram da idem na praksu, da se vratim, da se pauze sam nekako. Rekla si mi ti od jedan. Kudi ideš, ćeš idemo zajedno? A ne, čekaj sam kum, ođe ću kod dva, čekaj pa ću ostati, ođeš pol sata, pa dobro, Ništa, ajde, javit ću se ja, pa se gledamo, idemo se. Ajde, pozdravi Svjetlanu. Pucaj mi u srce. 38.000. A vidi nešto, ja sam ti stari navijač Lestera. Ja sam navija za Lester kad niko nije smio. Noća sam uplatio neki tiket, čekam Lazio za 4.000. Tako da ljubim te, ljubim Tučelo, stavi to na crtu, pa se gledamo noćas.